Dobar dan i dobrodošli u Lav Media Centar. Prvo, pozdrav svima. Naravno, ako želimo da razmišljamo o najvišim pozicijama, moramo da razmišljamo i o pobedama. Tako da odlazimo na jedno nezgodno, teško gostovanje kod ekipe koja je mlada, perspektivna, poletna i na teren na Karaburmu, gde je uvek bilo nezgodno za Zvezdu, ali Bože moj, mi moramo da razmišljamo o nama, da prihvatimo sve, naravno, i maksimalni oprez na svu kvalitetu koju ima OFK Beograd i da se dobro pripremamo na utakmicu. I da, naravno, da igramo u ovom trenutku onako kako najbolje znamo. Hvala. Dobar dan svima, pa kao što je šef rekao, idemo na Karaburmu gde, da kažem, proteklih par sezona nismo imali puno sreće. OFK Beograd standardno igra dobro svaku sezonu, uvek imaju par mladih igrača koji su u dobroj formi, tako da mi naravno moramo i svaku utakmicu da idemo na pobedu, da bismo ostali u trci za, kako za jesenju titulu, tako i na kraju. Tako da mislim da nas sigurno čeka jedna teška utakmica, teren će biti nezgodan kao i u celom prvenstvu zbog snega, tako da mislim da ako uđemo kako treba u utakmicu, da neće biti problema, međutim, sigurno da neće biti lako. Pa ovo je moja prva utakmica na Karaburmi, ja ne znam kako to izgledalo prošlih godina i kako je travnata površina, ali čuo sam informacije da iako ne bi bilo snega, da ta igrališta tamo nije bio u ovo, kao što ste rekli, vreme u nekom najboljem izdanju, ali sada smo svi u istom, kako da kažem, kotlu zbog ovog snega, imamo svi praktički slične uslove, samo je naravno sve odvisno gde god po Srbiji, na kojem god igralištu, od organizatora kako on to uspe očistiti taj sneg. To su uslovi u kojima se igra fudbal i moramo da znamo reagirati u danom trenutku. Naravno da to u nekim trenucima nama ne ide na ruku, pošto imamo i filozofiju i igrače takvog tipa da volimo da igramo, da volimo da ide pas, da volimo da idemo, da držimo nekako kontrolu kroz kombinatoriku u srednjem delu igrališta. To je sasvim moguće da sutra neće da bude na toj razini. Moramo da prihvatimo uslove i tome shodno da se i ponašamo na igralištu i da iskoristimo igralište u onom nekom obliku u kojem bi nama naravno doneo pozitivan rezultat. Možda i ne znate, imate malo neugodnu tradiciju, ne znam li trener... Pa ne opterećen, nisam, ne gledam to tako. Svako, naravno, ko je na drugoj strani i on želi pobedu. Da li je to igrač, da li je to trener, to je sasvim sportski i logički. Tako da, ako se budem bavio svakim tim stvarima, svaka gde je nezgodno igralište, ko je bivši igrač, ko je bivši trener, uvek ima nekakva korelacija, uvek nešto postoji. Ti možeš to da okreneš ovako ili onako, ali jednostavno nama je posao sasvim jasan. I naravno da onaj koji na drugi strani isto tako želi pobedu. Pa dobro, gledajte, naravno da igrači koji nemaju adekvatnu minutažu, da je tu nezadovoljstvo, to je sasvim logički. Bilo bi veoma žalosno kad bi bili ravnodušni, znači da mu je stalo da napravi, da napreduje, da igra, ali sasvim je jednostavna stvar. Posle utakmice sa Partizanom, Kasalica je 14 dana bio odsutan zbog povrede. Mislim, ako to zbrojimo jedan i jedan, sasvim nam je jasna stvar, barem u profesionalnom sportu. Pa ja znam, ja sam siguran da su svesni i na treningu to nije primetno da je bilo kakvo zadovoljstvo. Naravno da ima svako ima svoj pogled na svoju ličnu stvar, u stvari na svoj lični problem, a svako reagira drugačije i svakome je njegova muka najverovatnije najveća. Tako da, ali u samom radu na igralištu i kako vidim u garderobi nije baš to da bi bilo problematično, da je
Znam da imamo još ovih 10 dana posla, nadam se da će držati koncentraciju i motivaciju kao što su i držali veći deo ovog jesenjeg dela sa svim problemima kojima smo imali i nadam se da su toliko zreli i ako su izdržali do ovog trenutka, do ovog jednog bitnog trenutka, do ove bitne sedmice, da to radi i ovih 70 dana i naravno posle toga najverovatnije će svako da rešava svoje probleme koji su naravno različiti. Pa dobro, ja sam lično zadovoljan cijeloj polusezone zato što godinu dana pre toga nisam igrao, tako da normalno je da na mjestu štopera postoji problem sa igranjem utakmica i sa kontinuitetom, tako da sam, da kažem, imali smo i normalno teže utakmice jer je početak sezone bila Evropa, tako da normalno da su u Evropi teže utakmice, da kažem da su nam igrači stizali do posljednjih dana prelaznog roka i sve to trebalo uklopiti, tako da sam znao da će cijela ekipa igrati bolje kad budemo igrali u kontinuitetu zajedno, tako da mislim da je sasvim logično što cijela ekipa igra bolje sada pred kraj sezone i kad je bitno. Sad je, vraća se i Lazić, naravno, posle odslužene kazne.